Kao i prethodnih godina, rashlađenje tokom vrelih letnjih dana možete naći i na pazovačkim bazenima. Kupališna sezona uveliko traje, kapacitet bazena je 1250 kupača, a da li ćete imati ležaljku, ne morate više da brinete. Nakon dve nedelje konačno su stigli novih 600 ležaljki. Nažalost, zbog zakonskih procedura nismo uspeli ranije te ležaljke da nabavimo, ali sa zadovoljstvom mogu da istaknem da smo verovatno u širom okruženju jedini bazen koji poseduje ovoliki broj ležaljki. Temperatura vode u bazenima iznosi u proseku od 26 do 28 stepeni. Kvalitet vode se redovno kontroliše. O bezbednosti kupača brine 5 službi, a ceo objekat je pokriven video nadzorom. Ono gde mi dajemo garancije, to je strogo u sklopu zgrade. Znači, pod video nadzorom se nalazi kompletan bazen, ali ukoliko neko ima nevrednije stvari, on ih ostavlja u predviđene kasete koje su za to namenjene i one su naravno besplatne i tu mi garantujemo za bezbednost. Pre tri dana sa parkinga za bicikle ukraden je jedan bicikl, ali i ovaj deo kompleksa bazena je pod video nadzorom. Uspeli smo da pronađemo počinioca i u toku je povraćaj bicikla. Jednostavno, savjetujem svim mlađim naraštajima da vode računa da je sve pod video nadzorom i da verovatno policija to neće smatrati kao dečije stašluke, da vode računa o tome da to sebi ne dozvole. U letnjim vodenim avanturama će od narednog ponedeljka pa svakog narednog do kraja kupališne sezone deca do 18 godina moći da uživaju besplatno. Ponedeljkom će besplatno kupanje biti i za mame sa malom decom. Dolazim otprilike svakih 3-4 dana i nisam čuo za to da će biti ponedeljak besplatno za deca do 18 godina. I danas nam je drugi put da smo došli i čula sam za ponedeljak i ekstra, stvarno smo oduševljeni. Troje dece imamo. Tri dečaka. Dolazim svaki vikend otprilike. Sad sam došla s drugaricom i nisam čula da ponedeljkom do 18 deca imaju besplatan ulaz. Svima koji ovog leta nisu otputovali na more, dobar odmor obećavaju i na pazovačkim bazenima.